pa ljubiš i dobiš, da počeš se pariti na to. I da dođeš opet sljedeće. Da, matora, nisi spremila ništa da se pojede odavno. 100%. Taman ću sad malo i da se iščistim od ovoga. Od ovoga. 100%. Što ja više ne komentarišem, ne pričam iz nekih svojih pilaca. Marima, naravno, ja Ti sve, ne ti, ne Miće, ne drugi, ja to vidim svojim očima, pa nije. Da, a ne može tebi niko ništa reći, Matoš, još sam čovjek ne bi svojim očima. Da se mi počeo malo da se tripam, pošto ti nekad pravac, bez ovo što sam ovdje sam. Da stvarno ne možeš ništa razvratiti. Ja sam Marka model. Mnogo si glupa onda. Ja sam ušla, možda, znaš kako te ne bilo, brate, ja bilo Marka. A ti smiješ, kako zoveš? Marka me sve vreme mole, ne stane, krevet i sve. Bliže samo, samo povjasnih nekih, može tebe da ne razumiješ, iskreno ti kažem. Koji ti se obolesni, samo povjasnih. Ali počeo ti pripremiti, ja radim nešto pogrešno, da sam ja kriva, da sam ja nešto uradila pogrešno. Ti legenda kriva, bliže. U smislu, kao što ja pričam, što ja komentarišam, kako je akcija da imaš, kada vidiš da ti se žena koja ti kaže volim te ili pošalje anjeli to jutro. Znači, da mi kažem da se... Ja sve slušam tebe, bukvalno sve te razumiješ, što tiče te tvoje reakcije. Samo što oni to tebi možda nekad grubo kažu u smislu da ti što manje je to, da te prođe što prije. Ne zato što tebe neko ne razumije, kapiraš? Ja vidim po Milanu i se kida kad priča s tebi u nekim momentima, samo da bi te prošlo u razumiju. Kuća se mene s Marko, Marko kaže, ja mi sam matelj da bude bolje kurne kurac za sve, kapiraš? Ja ti možda nekaj malo i kaže, daj koji će ti kurac više bilo kakav odgovor. Sve ti je jasno ko što ti ja rekao. Mislim, Ne, normalno. Da, znam. Da. Pazi, ja sam sve znala što sam ti je prihvatila. Ma znam, nego čovjek vjeruje. Meni sve bilo jasno kad ti meni ispričala tamo. Znam. Oj, pa čekaj, ti ne mudrimo kad bi tako učinio ovo izvijete. Ja znam, ja tačno znam, ali ja tebi kad si neke stvari pokušao dočarat, ti si malo odreagovao, aj, s potpunim, okej, okay, nebitno. Sam ti htio malo dočarat, to, meni, jako slično se moglo nositi, ako mi kako je. I, razumiješ, ono da sam malo bio... Ima pravo, ali nema, ima pravo da krenemo dalje, ali imaš i ti pravo na kraju krajeva da čuješ neke odgovore, jer ti nije jasno ništa. Ja sam tebe htjela vratiti iz svega, a kad bi ušao Anđela isto je bilo to ovdje. Zamisli posle svega što su uradili, da si mene ne uštala da sahraniš. Ali uz ono, ja sam shvatio na neko da nikome ništa nisam uradila. Znam, ti mene znam, matro. Znam sve. Slušaj, ne vidiš da bi mi to glave, znala. Ona nema, ona spava, nije da je žena nema. Znam sve. Ona je pravi, da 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 je pravi, da
neki šablon. Da. Ja sam se crtala. Da. Na to. Što? Ali kako god ti misli, ali kako god misli, sam možda da te veko ložio nešto. Sve se brutalno dešava za tebe. I za tvoju porodicu, za ljude koji ti najviše voliš. Sve brutalno. Oni umiru od smijeta sa njima. Mislim, ne pa ne bi još ne stane. Nego što je ovako, tvoje majice tek sad srce na mjestu. Malo ti šta u životu bitnije od tog legenda. Jedino ako si monstrum ti, a nisi. I čao, zdravo. Sve to prođe, sve to. Oj, to ja znam. Biće mene nekako se malo moći nešto da mi tako reći. Ja onako ovako ostavim i ovako. Milana je naravno ovdje rekla da sada trenutno smatram da sam najbolja verzija. Što ne znači ću biti za verzija. Ko kaže ko sam? Od februara, majo. Kaka verzija sam? Šta najbolja verzija sam? Ja kažem, najgora sam, ali kad pođem reći... A je ja, kao misliš da ona... Dos... Čekaj, ljudi,